Marija Mijatović, proći će pored tebe moja pesma. Večeras, kad se zamišljen i pomalo tužan spustiš u krevet, sa željom da ti jedina koja te nije izneverila, noć, odnese za uvek sve misli koje te cede i troše. Da, večeras, kad se pokriješ ćebetom preko glave, želeći da izoluješ svoju javu od ove naše, teške i opasne. Baš večeras, dok budeš ležao i gledao u plafon, gde su nekada bile zvezde, a sada je to samo zid, običan, beo, koji se nije udostojio čak ni malo boje da unese u tvoj i onako siv dan. Večeras, ti ćeš moći da osjetiš ono što ja osjećam prema tebi, ali samo ako budeš hteo da udahneš dovoljno duboko, jer ćeš tako udahnuti pesmu, ovu koju ti pišem, ovu koju ti osjećam, ovu koju za mene jesi. Ali ti nećeš udahnuti duboko. Izdahnućeš. Kao onaj kojeg nešto mnogo muči. I gledat ćeš u plafon, prazan, pitajući se da li si dovoljno jak. I proći će pored tebe moja pesma, željna tvojih pluća, mesta najbližeg tvom srcu. Zavrtit će se oko tebe, vrištati ti na uvo, ali je nećeš čuti, jer su misli u tvojoj glavi previše glasne. Plesat će i skakati, ali je nećeš videti, jer su ti oči mutne. Sešće ti na grudi, ali ćeš pomisliti da je to sela tvoja stara drugarica. Anksioznost, pa ćeš se okrenuti na stranu i izbaciti je sa sebe. I izdahnućeš, umesto da udahneš. A moja pesma ne može da te čeka. Kad budeš zatvorio oči, izleteće kroz prozor i nestaće među zvezdama. I ti ćeš zauvek biti nesvestan da je samo trebalo da udahneš duboko.